Koncept brzog uzgoja vam omogućava da sada započnete svoju baštu i za već 35 dana imate prvu berbu sa ove gredice. Zatim da ponovite neke kulture za sve vas koji već imate baštu, koje vam možda nisu uspele u rano proleće, kao što su rukola, rotkvice, grašak, spanać, mladi luk i salata. Vi ćete u ovoj epizodi da dobijete koncept setve jesenjeg brzog uzgoja kroz jednu analizu koja vas vodi direktno u zimsku zonu. Za sve vas koji se možda prvi put upoznajete sa sistemom brzog uzgoja, ponovit ću. U pitanju su kulture kratke vegetacije koje će vrlo brzo praktično da vas ostvare. To u prevodu znači da ćete imati vrlo brzo berbu sa vaših gredica. U pitanju je rano prolećni brzi uzgoj i jesenji brzi uzgoj koji postavljamo upravo sada. Jesenji brzi uzgoj se postavlja od 15. jula do 15. septembra. Imate jako mnogo vremena i kalendari prate zapravo setvu jesenjeg brzog uzgoja. A sada ću vam pojasniti koja je prednost jesenjeg brzog uzgoja u odnosu na rano prolećni brzi uzgoj, jer mnogo baštovana se žalilo da nije imao veliki uspeh sa setvom spanaća, da je spanać odmah procvetao, zatim rotkvice se nisu dovoljno razvile, rukola je takođe brzo procvetala. Zbog te suše u junu salata nam je naglo procvetala i sada svi imate priliku da ponovite setvu upravo sada. Posebno se obraćam svima vama koji ste početnici i koji tek sada započinjete svoju baštu. Verujte mi da su najlepše bašte one koje se započinju upravo sada, zato što je najugodnije vreme za setvu biljaka. Mnogo predatora se povlači, nećete imati takve nevolje, a za ove kulture, za jesenji brzi uzgoj, sada imamo upravo idealno klimatsko doba. Velika prednost jesenjeg brzog uzgoja jeste što većina kultura ima najugodniji period za svoj rast. Pa recimo kada je u pitanju spanać koji ulazi u ovaj sistem. Spanać u rano proleće vrlo brzo procveta, naročito ako nema ugodne uslove, tako da dosta baštovana nije imalo berbu spanaća. Sada, kada ga posejete u jesen, u okviru jesenjeg brzog uzgoja, taj spanać ćete brati do narednog proleća, odnosno do narednog aprila. Taj spanać će procvetati tek u aprilu, a vi ćete čitave zime imati berbu mladih listova spanaća. Ja spanać nisam brala samo pod snegom, dakle brala sam ga i pod snegom, ali nije rastao pod snegom. Sve vreme, počevši od tamo negde kraja jula kada je nikao, pa do aprila naredne godine on je rastao. Zato se setva spanaća u jesen isplati, zato što je on zapravo zimska kultura. Sada je mnogo ugodnije vreme i za setvu rotkvica. Ulaze u ugodan period kada će se formirati plodovi, neće naglo odlaziti u cvet i ono što je najvažnije od svega, možete da sejete i ove rotkvice, ledena sveća, koje više vole jesenji period nego rano prolećni. Mnogo baštovana se žalilo da nisu imali obilnu berbu graška u rano proleće i svima sam rekla hajde sačekajte i svoj popravni u jesen. Upravo sada u okviru jesenjeg brzog uzgoja možete posejati ogromnu količinu graška i taj grašak se zapravo zamrzava, to će biti vaša zimska hrana. Jesenji brzi uzgoj postavljamo u okviru naše smene kultura u samom sistemu projektovanja, jer ako vidite projekte vaše motivacioni biobašte, vidjet ćete da se jesenji brzi uzgoj postavlja iza luka, iza krompira. Dakle, kada izvadite beli luk ili kada izvadite crni luk, to su jako dobre pozicije za postavku jesenjeg brzog uzgoja. Mi se ovde nalazimo na gredici gde sam izvadila beli luk i upravo iza belog luka sam nadogradila sistem i njega sam pripremila za setvu jesenjeg brzog uzgoja. Analiza koju sam pripremila za ovu epizodu je sledeća. U pitanju je prva pregrada, piše ovde proleće, to ignorišite. Dakle, mi postavljamo sada ovo, kao što vidite ja ću postaviti 2 reda graška. Malo su udaljena, između njih ću postaviti mrežu, ispred graška ide spanać
Iza graška, rotkvice i rukola naizmenično i direktna setva salate. Vidjet ćete koji ću izbor salate da napravim. Ovdje salata će biti i za berbu i kao rasadnik, dakle sadnice ću prebacivati dalje. Dalja smena kulture u pravcu zime ide na sledeći način. Spanać nam ostaje sve vreme kao zimska kultura, to je ono što želim da vidite. Grašak ćemo obrati, ovaj grašak do oktobra dospeva za berbu, ali kao što vidite, iza ovog graška radimo ponovo setvu graška, u pitanju ozima setva graška, jer kad već podignete nosače, budite praktični i iskoristite ih za dalju setvu graška, jer u permomodelima je to moguće, možete da anulirate plodore, da samo nadogradite sistem i možete da napravite nova gnezda i da ponovo sejete grašak. Iza rotkvice ubacujemo sadnice rotkvi, one mogu da idu ista gnezda, u pitanju ista kategorija plodoreda, rukola nam ostaje, salata ostaje, dodajemo mladi luk, imamo jako dobar koncept za zimsku baštu. Dakle, u našoj zimskoj gredici će ostati sve ovo od kultura, još usput ću svuda dodavati gnezda mladog luka za, naravno, mladu berbu. A sada ću pričati o tome koje sam sorte izabrala za jesenji brzi uzgoj. Kada su u pitanju rotkvice, mogli ste to da vidite, u pitanju je ledena sveća i saksa i naizmenično ću sejati jedno gnezdo ledena sveća, drugo gnezdo saksa. Saksa ima 25 do 30 dana dužinu vegetacije, praktično to nekada bude 50 dana, ali na njeno mesto će ići sadnice rotkvi. Rotkve idu iz rotkvalenta, odnosno julskog rasadnika, i o svemu tome sam pisala u nedeljniku broj 39, tako da eto i to možete tu da pročitati, nalazi se u vašim kalendarima. Najvažnije je da postavite sada i rotkvalend, jer 15. juli, odnosno 15.7. je trenutak kada postavljamo našu jesenju zonu. Tada postavljamo sve od jesenjih kultura, pa kao što sejemo jesenji brzi uzgoj, tako treba da posejemo i rotkvalend, odnosno julski rasadnik. Iza rotkvice ide rotkva. Što se tiče spanaća, izabrala sam Matador, on je odlična jesenja sorta. Zatim od salata, to je nešto što sam rekla da ću pojasniti, izabrala sam kristalku, jer merlot, kristalka i nansen su vam salate koje jako dobro podnose minuse, tako da sve tri možete zapravo da posadite u svojoj zimskoj bašti. Nekada je to bila samo nansen salata, ali eto, pomeramo stalno svoje granice. Rukola bilo koja se može posejati. Mladi luk koji takođe dolazi u okviru jesenjeg brzog uzgoja se ne može naći trenutno u prodaji, pa ga možete naknadno posaditi. Ako ga nemate recimo negde u frižideru ili ako imate svoje sadnice, ubacite. Ako ne, samo ostavite prostor da ga ubacite naknadno. I sada sam došla do graška. Grašak koji savetujem za julsku setvu jeste čudo Kelvedona, favorit koji ima istu vegetaciju kao Kelvedon i Džof. To su vam tri sorte koje sada možete da posejete i objasnit ću vam zašto. Zato što cvet graška treba da dođe u ugodniji period, jer i mali provansalac i čudo Amerike ranije cvete i onda ti cvetovi ne podnose visoke temperature, naročito ne u avgustu, a on će cvetati, Kelvedon ili ove tri sorte koje sam nabrojala kao opciju, oni će cvetati u idealnom periodu, tamo negde od sredine ili kraja avgusta, kada već imamo one jutarnje rose i to je prilično ugodno za cvet graška. Imaćete obilnu berbu graška, dakle mi sada sejemo grašak za berbu zrna. Takođe možete da posejete i šećerce, ne samo za berbu mahuna, već i za berbu zrna. Jesenji brzi uzgoj možete da postavite, kao što sam rekla, i za belog i crnog luka. Ja ga ovde postavljam i za belog luka, samo sam nadogradila ovaj sistem. Dakle, ja sam već imala postojeći permomodel i taj permomodel sam samo nadogradila sa 10 cm sena. Možete da koristite sveže pokošenu travu koja se prosuši 24 sata i kada se sve to dobro zalije, naprave se gnezda, jer kompletan jesenji brzi uzgoj ćemo sejati isključivo u gnezdima. Zašto ga sejemo u gnezda? Zato što možete na taj način lakše da kontrolišete vlagu, možete da štedite vodu, jer kada su u pitanju tuneli, jako mnogo vode se rasipa. Zatim, kod tunela ne možete da sačuvate lako tu vlagu, ne možete da malčirate po potrebi lako i s druge strane ne možete da branite lako od puževa. Recimo,
Sve ove sisteme napadaju puževi. Puževi obožavaju grašak i mladi spanać, sve ove mlade kulture i vi možete vrlo jednostavno da zaštitite od puževa onim plastičnim bocama koje se stavljaju iznad ovih sistema. Dakle, svaki ovaj sistem bi mogao čak i pojedinačno da se zaštiti. I to je suština zašto biram gnezda, a ne tunele. S druge strane, gnezda se mnogo lakše postavljaju od tunela, manje trošite zemlje jer vam treba mešavina 3-2-1. Dakle, ja sam nadogradila sistem. Vidite da su moji permamodeli mali zato što su u pitanju podzemni permamodeli. Ovaj permamodel je star već 7 godina i zaista vrlo je aktivan i bilo je potrebno samo da stavim 10 cm sena. Neću koristiti ni aktivator, nije mi potreban za sve vas koji prvi put postavljate sisteme. Možete da postavite nadzemni permamodel na travnjaku, dakle na travnjaku postavite permamodel, imate epizodu kako se uslojava permamodel, zalijete ga aktivatorom i sve ostalo dalje radite jednako kao ja. Dakle, videli ste analizu, imamo 5 redova ovde. Kad je u pitanju jesenja zona, integralne sisteme ne ostavljamo, ne ostavljate prvih 30 i posljednjih 30 cm, već radite setvu od početka do kraja, zato što nam integralni sisteme zaštite ovde nisu potrebni, ali je generalno sam brzi uzgoj sam po sebi integralni sistem zaštite. Jesenji brzi uzgoj je tu da nas nahrani. Rano prolećni brzi uzgoj hrani permamodele, hrani predatore, hrani nas, hrani biljke, tekuća biljna đubriva, učestvuje u integralnom sistemu zaštite, a jesenji brzi uzgoj treba da nahrani samo tebe čoveče, prema tome obavezno ga poseji. Vi možete da koristite i svoj grašak, odnosno seme graška, koji ćete odmah da skinete sa graška ako ga imate recimo aktualno u bašti i da ga posejete ovde. Ja ću iskoristiti seme koje sam kupila jer to moram da pokažem i onim početnicima. Dakle, u pitanju je čudo kelvedona koje sada sejem. Možete da kupite od bilo kog proizvođača. Napravila sam gnezda. Gnezda su napunjena mešavinom 3-2-1. Dobro su zalivena jer mešavine znaju da se osuši i sada ću u svako to gnezdo da stavim po 8 zrna. Zašto stavljam po 8 zrna? Zato što je klijavost graška na visokim temperaturama često vrlo loša, mnogo sporija, generalno nam sva semena sporije klijaju na visokim temperaturama, rizično je staviti manji broj zrna. Sva lepota jesenjeg brzog uzgoja jeste u tome da su nam sva semena trenutno dospela za berbu. Sada možete da skinete spanać i da svoj spanać posejete. Kao što sam rekla, ja sam kupila spanać pre svega zbog početnika koji nemaju svoje seme i trebaju da vide kako to izgleda. Procvetala nam je salata i sada možete da skinete salatu i da je posejete. Ja ću to svakako uraditi pa ćete vidjeti kako izgleda salata koja je spremna za berbu. Jednako je sa svim kulturama trenutno, jer rano prolećni brzi uzgoj ima za cilj i da zaštiti naše biljke, a da nam da seme. Svako ko je ostavio integralne sisteme zaštite trenutno ima vlastito seme za jesenji brzi uzgoj. Dakle, svoja rukola, svoje rotkvice, svoja salata, spanać i vlastiti grašak. Ovo je grašak džof koji je kompletan otišao u seme. Dakle, ostavila sam da pokupim seme, ali ću ovaj džof da posejem na drugoj gredici. Ova gredica danas je namenjena i vama početnicima i morate da vidite kako izgleda ta kesica semena koju trebate da kupite, ali evo vidite kako je lepo kompletan. Turnus džofa je izdvojen za seme i onda samo ovo seme kada očistite stavite 24 časa u zamrzivač, nakon toga je spremno za setvu. Evo puna je bašta i semena salate, ovo je kristalka i spremna je za setvu. Kada dobijete ovako paperijaste vrhove, kao kod maslačka, možete da izdvojite seme. Najlepše je što možete da uzmete seme sa jedne biljke i da direktno obavite setvu u jesenjem brzom uzgoju. Kao što vidite, imam jako mnogo materinskih biljaka u bašti, nadam se da ih imate i vi. One sada daju seme. Lepo ovako pokupite seme salate i obavite setvu u jesenjem brzom uzgoju. Ja i dalje snimam kesice zato što svako od vas ko je početnik mora da zna koju sam kesicu izabrala, bez obzira što to
Mi nemamo sponzore, ja prosto iz krajnje humanosti i čovekoljublja želim da snimam te kesice, da onaj početnik koji ode u poljoprivrednu apoteku ne bude zbunjen, jer ja samo mogu da zamislim kako je vama kad se nađete pred tim širokim izborom i ne znate šta od toga smete ili šta od toga možete da izaberete. Upravo zbog toga snimam kesice, a ja ću posejati svoju salatu. Po ovoj analizi spanac se nalazi u prvom redu. Imamo 2 reda graška. Ovde ću sejati jednu rotkvicu, jednu sortu ledena sveća, saksa, znači neizmenično, i ovde ide salata. Nakon toga, kada nikne salata, napravit ću gnezda i ovde ću ubaciti mladi luk. Generalno ću ga svuda ubaciti. On će se u prodaji naći tek negde početkom septembra, ali se nadam da svi imate svoje lučice. Recimo, ja sam proizvela svoje lučice, ali ne želim sada da ih koristim kod snimanja, pre svega zbog svih vas koji svoje lučice još uvek nemate. Ali evo, uključite se sada u naš program, pa ćete vi imati svoje vlastite lučice, jer mi konstantno po programu sejemo seme luka. Sada kada sam obavila setvu, ja neću pokrivati ova gnezda. Znam da je to nezgodno zbog visokih temperatura, ali je vrlo praktično zato što je potrebno sve ovo zalivati svaki dan. A brzi uzgoj vam je ovisnik o vodi. Ne možete da posejete i da jednom nedeljno zalivate i da onda očekujete da ćete imati ovde obilnu berbu. U više lekcija i u više epizoda sam naglasila da su oni pre svega ovisnici o vodi. I potrebno je da svaki dan tuširate odozgo ova gnezda kako biste obezbedili dovoljno vlage za nicanje ovih kultura. Onda kada kulture niknu, tada ih je lako malčirati. Ukoliko obavite setvu jesenjeg brzog uzgoja, imat ćete obilnu berbu sa jedne gredice već za 35 dana. Jako je lepo da vam se tamo u jesen sve gredice zazelene. Ove sezone ja ću postaviti 5 jesenjih brzih uzgoja, odnosno 5 različitih sistema i sve će one sadržati grašak, zato što sam najveći deo graška ostavila za seme, pre svega iz ranoprolećne zone. O kompletnoj postavci jesenje zone, julskim kalendarima i jesenjem brzom uzgoju pisala sam u nedeljniku broj 39, on je već izašao, a za sve vas koji želite da čitate naše nedeljnike, a još uvek se niste prijavili, možete se prijaviti putem linka koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode. Do naredne epizode vas pozdravljam.